lepo, Caneta, recite, nema ništa lično, nikakve veze ne. Činjenica da je bilo, znači, ti mogu se sastaviti, razumeš, šta, šta sad treba da kada? Pa da ga podrži, podržavamo ga, da, da. Mislim, ali to su naši komentari, a nisu upućeni. Niko se nije to drao, da znamoš. Da, da. 17.02, bar kod mene. Prvi put. Celu utakmicu drži ukočenu ruku zbog trake. Start bre, start na to. Vidi, puš se. Kako, ovo mora bude naša lopta, ne može bude korner. Pa ne. Offside, offside. Offside,
Loš prijem. Ajde Filipe. Čeka da primi loptu. Da, da, dobro. Čeka da primi. Hajde, Maks. Mislio da neće. Ostavi loptu, ostavi loptu. Ano, cvele, cvele, cvele igra. Te nikoga ne očve. Polako, promeni stranu. Promeni, Vuja igra. A Vuja vidi napred šta se povukao tu. Ne znam zašto. Šta će na pole gledati? Mac igra prednje. Prednje gvezda. Pazi. Sad. Offside, jeste, pa jeste. Thank you.
Dobro je, Kaura, dobro je, nemoj se. Dobit će žuti, ajde. Desno, Vuja! Tako je, tako je. Idi jedan na jedan. Ne pričaš s igračima, sudija. Znaš kako vlada? 5 puta, 6. put, neće dići. Oh,
prati mač do kraja. Gde ćeš, Cvele, napred, Cvele. Kaura. Cvele igra. Pa nema, tu offside, sudija. Nisam ispratio da vidim Otvori se Neco. Da, dobra ideja. Lepo je šteo. Pa deće! Puši, sačuvaj tamo. Šta me mama zvala? A to, ma jo bre, gledao ono za gume ovo što su danas pričali, pa koje je godina proizvodnja. Cijelje bre, koliko je ovo? 11 metara.
Može u gol da šutije. Thank you.
5 minuta traje izvođenje, evo te. Češ nazad, jebote, digni glavu. Daj, primi loptu kako treba. Mam, brate, mili. Pa dobro, pa i ovo je.
Samo ovo je moglo lako da svira i faul nad golmanom. Pa moglo je. Lako, lako je moglo. Dignuta noga malo. Da, da. Prošle nedelje, pre 20 minuta su bili upaljeni. Da, da. Ide, brži. Napred. Salakije! Olga! Olga! Nema ništa, nema na silu. Tako. Pametno, pametno. Samo se muči bez veze, troši energiju. Bez potrebe. Bez potrebe troši snagu. Pa bez veze. Mesto da se oslobodi. Ne, pa gubi snag. Gubi snag. Neka čeka da se postavi. Hajde, Pavlaka. Jaka,
Samo da mi je znati. Ajte. To je sport, gospođo, nije... Pa kakve to veze ima da bi se nekom psovalo? Pa nema veze, to je osnovno vaspitanje, to nije... Pa koga god, sve jedno je. Koga god. Ja ceo život psovao, pa će i dalje, zato što su prodane duše. A za koga to misli da su prodani? Pa, za koga? To što oni ne znaju da slude, to nije prodan. Pa... Pa ti sam sebi zapitaj šta si sad pričao do sad. Molim? Na mjesec dana, pa sam sebi zapitaj šta si pričao do sad. Šta sam pričao? Na mjesec dana idu na kurs i ti sad braniš kao za koga sudi. Pa ne, ali ne sudi ni za koga, nego ne zna da sudi. Pa koga je doveo tu, brate? Pa to... Pitajte predsjednika države. Neka, hvala je. Što dalje od njega? Dobre, idemo neće, sad! Bravo! Lepo bilo. E, moj čeli, kad bi ti podigao glavu još, to bi bilo milina. Evo, evo. I zamalo prođe loptu. Ajde, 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 ajde sada! Ajde, ajde, ajde! Ovaj ne diže, pomoći ništa. Pokazuje. Come on.
druga strana, druga. Čeka on, čeka da dođu. Pa ne, ide Pavlaka. Lažnjak, da ja. Ide Lažnjak. Dare! Tako, tako. Ej, jeba. Ajde, ajde, Beli, ajde, Beli. Prijao. Eto, Beli, čekaj ga. Gledajte ljudi futbol, ne vodite politiku.